Za učesnike predstojeće đačke likovne kolonije i ove godine su tema radova bili grožđe i vinogradi na prvom izbornom krugu koji se tradicionalno održava u okviru Dana vina u Trešnjevici. 25 učenika iz svih osnovnih škola opštine Paraćin radilo je predano i veoma dobro i zadalo Komisiji likovnih pedagoga težak zadatak da odabere samo jednog učenika koji je nagrađen direktnim učešćem na đačkoj likovnoj koloniji, dok ostali treba da učestvuju i u sledećem izbornom krugu, naglasila je Slađana Petrović, rukovodilac kolonije prilikom proglašenja autora najuspešnijeg rada. Moram da kažem da ste jako kvalitetni kao grupa. Stvarno, vi nikad, mislim, nam duže žiriranje nije trajalo i ima jedno, možda vas petoro koji zaslužujete da sad budete odebrani i da krenete i da učestvujete i da krenete odmah na grzu. Zato vas molim, pošto može samo jedan, da svi ostalo, ako možete, dođete, a zasigurno će biti još dva izborna kruga. Rad koji je onako, da kažem, se podvoje po svojom originalnošću i drugačiji od ostalih. Svi ste bili na neki način u temi, svi ste motivski bili, da kažem, okej, tačni, sve to bilo, niko nije se zalutao u motivu, ali rad koji je interesantan i drugačiji, ima tu dosta crtačke veštine, ima dosta tu valerske veštine, ima prostora perspektive, je rad Jovana Obradovića, Osnovna škola Đura Jakšić Paraćin, i ja bi njega proglasila kao pobednika i pozvala bi ga ovde da ga vidimo svi. Jako mi je bilo zanimljivo da crtam i naravno i slikam, i naravno drago mi je što sam pobedio i nadam se da će sve da bude u redu na grzi. I mi te svi čekamo i bit će ovde još jedno društvanci koje će da ti se pridruži i to je bilo to, eto. Na jedinstven način Dani vina u Trešnjevici objedinjuju kulturne i umetničke sadržaje za decu i odrasle sa vinskom kulturom i proizvodnjom vina, podstičući književni i likovni talenat koji su učesnici prvog izbornog kruga neosporno pokazali. Naredna đačka likovna kolonija je 20. po redu, a deca će imati šanse da se izbore za učešće na još dva izborna kruga.